ja sam danas ovde došao iz dva razloga. Prvi razlog jeste da obiđemo poligon, koji je potpuno završen, kao što vidite i obeležen, i da pitam autoškole, iznosno predstavnike autoškole, kako su zadovoljni ovim poligonom. Mislim da imamo jedan od najboljih poligona u Srbiji. Ovde je uloženo negde oko 72 miliona dinara, a kao što vidite, skoro pa hektar zemljišta. Poligon je potpuno obeležen, žuta boja je za kategoriju A, bela boja je za B kategoriju i već se izvode neke radnje na obruci za B kategoriju, a ostale boje crvene i plava su, odnosno zelena koje su ovde boje, su za kategorije E i C. Dakle, sve kategorije vozača ovde mogu da uspešno završe obuku i da, naravno, posle toga polože, što nam je i cilj, dakle, osim automobila i vozači autobusa i kamiona. I ja mislim da je ovo zaista impresivno, kao što ste rekli, izgleda ovaj poligon. A drugi razlog je da promovišemo sadnju sadnica u Pirotu, koja se intenzivno obavlja u proteklim godinama. Prošle godine smo zasadili 1000 sadnica školovanih, sadnica višegodišnjih, ove godine takođe 1000, skoro 1000, izdvojili smo 8 miliona dinara i da napomenem da smo još negde oko 9500 malih sadnica, sadnica bora zasadili ove godine. Dakle, iz godine u godinu Pirot ima bogatu sadnju sadnicama i bit ćemo zaista ono što želimo, zeleni grad, ekološki grad. Pored divnog šetališta Keja biramo i druge lokacije. Ovde se trenutno sadi vetropojas od višegodišnjih sadnica, ali se sadi i uveliko na lokaciji prema Petlji Pirot Zapad uz Tigar Tires i to ćemo raditi i u narednim godinama.